Dobro večer sve moje Prigorke, Prigorčani, Zagrebčanke, Zagrebčani. Evo me, javljam se iz Beča. Da vam se lično u moje ime i u ime gazde diskoteke izvinem što nisam mogao da dođem. Veća sila je u pitanju, vjerujte mi, javljam se iz Beča iz razloga što sam trebao da sletim u Beograd, iz Beograda da dalje sa autom dođem u diskoteku Art. Međutim, avion nije mogao da sleti u Beograd pa je sletio u Beč. Ne postoji nikakva sila da sam mogao da stignem do Zagreba. Ja se iskreno izvinjavam, mislim da ćete, nadam se da ćete uvažiti ovo moje izvinjenje. Veća sila u pitanju, a svi oni koji su kupili karte, svi oni koji su imali namjeru da kupe karte, to jest oni koji su kupili karte mogu karte da iskoriste za 24. u četvrtak. Znači, u četvrtak 24. sam imao prilike sa gazdom već da se dogovorim za novi termin. Ja se iskreno nadam da ćete svi da dođete i da primate moje izvinjenje. Zaista mi je žao, veća sila u pitanju. Jedva čekam da se vidimo u četvrtak opet. Ljubi vas sve, Boba Rajović.